Ne dobijaju novinari često priliku da ispričaju priču o proizvođaču za koga bi se moglo reći da je pravi banatski paur. Igrom slučaja nama se ukazala šansa da posjetimo salaš Đorđe Čizmaša iz Pančeva, koji za sebe kaže da je kompletan poljoprivrednik. Radi oko 150 lanaca zemlje, drži 20 krava na muži, preko 200 cigaja u čistoj rasi i nešto svinja. Povrh svega ima 8 lipicanera koje rado preže u fijakir. Mi tradicionalno se bavimo poljoprivredom, već i Čukundeda mi je bio poljoprivrednik i svi. I ja sam, nisam u školu tako voleo da idem, ostao sam na poljoprivredi i onda, možda sluša starije. I onda moj čale uvijek tako rekao, pa mora da držimo, zašto držimo i ovce i krave i sve. Ma kaže, ovo je vrijeme tako da mora da svaštariš, da bi opstao. I po savjetu njega i eto, ja sam nastavio da svaštarim. A sada ja mislim da ne bi mogao bez te stoke, jer nemaš koristi na ovu stoku, ali ja sam učio. Tajni faktor koji pokreće proizvodnju našeg domaćina nije čista zarada ili visok profit, već ljubav prema poljoprivredi. S obzirom da vunu ne može da proda, a ovčije i kravlje mleko se ceni na 25 do 27 dinara po litri, ostaje pitanje koliko se njegova stočarska proizvodnja isplati, posebno ako se uzme cena koju je dobio za kilogram kukuruza prošle godine. U vrijeme berbe, prodao sam kukuruz, sad bi oslagao, ja mislim da je 21 vlaga bila. Izašao mi je kukuruz 9 dinara, 60-70 para. Nije izašao. To je strašno, morao sam da prodam, treba pare za gorivo, treba ovo, to je sramota. Evo danas pa šupiru okrunimo, sad je trenutno kukuruz 15 dinara 60. E sad, vidite koliko sam izgubio od jesena za sad. Bez obzira na gubitke, Đorđe održava svoj impozantan stočni fond koji, igrom slučaja, sadrži nešto što nam je itekako privuklo pažnju. Ovo iza mene, to je engleski bekšir. To je jedna jako zahvalna rasa svinja, kako bi ja kazao, to je faktički ono meso, što kažu, bez kolesterola. Kažu mangulica, autohtona rasa, ono jako lepo. Mangulica jeste autohtona rasa i lepa svinja, ali je masna svinja. A ova svinja nije masna, ali je zahvalna svinja. Evo vidite kako ja to držim i rani. Tu nema koncentrata, nema ništa, tu dobro kukuruz, dobro deteljne trave i vode i one opstaje tu. Prema rečima savjetodavca za oblast stočarstva iz Pančevačkog instituta Tamiš Dragana Romića, bekšir je rasa koja ima dve ključne karakteristike. Jedna do izražaja dolazi pri uzgoju, dok se druga pokazala kao prednost pri plasmanu. Oni u vrlo skromnim uslovima, kao što vidite ovdje, daju dobre rezultate, znači možemo reći uz dosta niže troškove proizvodnje, ne zahtevaju toliko ni stroge uslove držanja, i ishrana može biti nešto oskudnija, a ono što je posebno karakteriše rasu bekšir, to je vrlo, vrlo jedan izuzetno dobar ukus mesa i mesnih prerađevina. Zaista ima jedan odličnu teksturu mesa u smislu i marmoriranosti mesa, što je sad posebno na zapadnom tržištu cenjeno. Upravo ta intramuskularna mast koja daje i ukus i daje sočnost tom mesu. To je jedna osobina koju bekšir nosi u sebi. S obzirom da se bekšir ne drži u strogo kontrolisanim uslovima, naši stručnjaci ne mogu sa sigurnošću da kažu kakav je prirast ove rase. Što se tiče plodnosti, Romić navodi da je realno očekivati od 9 do 10 prasadi po prašenju. Ipak postoji jedan drugi problem. I dok je pre 20 godina ova rasa svinja bila prilično uobičajena za područje Južnog Banata, a priplodni materijal bilo lako naći, danas je situacija potpuno drugačija. Sad sam već ušao u tesan lanac i tesan krug u srodstvu, trebalo bi neras, pa sam sad ja nešto iz Turije nabavio, ono je sad vidjet ćemo da li je to i da bi opstao. Ja već 20 godina, eto, zovu ljudi, ono nema, sve kad pitam, i kaže imaju od mene što skupili. Kogod ima ovu rasu u čistu i da nije baš toliko čista, ali da je u tipu bekšira, da mi se javi, da zamenimo prase, da bi produžili tu vrstu. Bilo bi odlično kad bi suradio jedan uvoz makar semena. Ne znam koliko bi se mogle uvesti žive životinje, ali seme, postoji mogućnost da preko naših reprocentara, koji trenutno su registrovani kao takvi u Srbiji, da pokušamo preko njih da uvezemo neko seme bekšira, što ćemo sigurno u bliskom budućem periodu pokušati ostvariti kontakt, vidjeti koji su uslovi i preduslovi da se to ostvari. I ako bismo to uspeli da sa svežim semenom, sa drugim linijama, osemenimo ove životinje,
to bi bio već ovako jedan značajan pomak i mogli smo reći da bi ova rasa onda za jedan duži period bila osigurana na našoj teritoriji. Nabavkom nerasta i krmače u čistoj rasi, ambicija našeg domaćina bi porasle, te bi se odlučio na povećanje proizvodnje do kapaciteta od 20 krmača. Ipak, da bi se tako nešto ostvarilo, nije dovoljna samo ljubav prema radu i poljoprivredi, već je potrebno i sigurno tržište, razumevanje države i profit od kog bi se mogla finansirati dalja proizvodnja. Pa da vam kažem, profita nema. To je sve ljubav. Sve je ljubava. Na današnje vreme profita u stočarstvu nema. Njima, da sad ne imenujemo ovu našu politiku i ovo ono, ali njima su puna usta stočarstva i poljoprivrede, ali samo dok traju izbori. Sad nas niko ne posećuje, ja sam par puta već i rekao, te subvencije, te ovo, oni ti tražu do sitnih crijeva, samo da ti ne bi dali, ne da ti daju. Ne treba ni nama da daju subvenciju, ne treba ni nama nastupno, nego samo tržište. I nemoj da nas uče oni kako se ravno svinje i kako ovo. Znamo mi da se izborimo jako dobro, samo tržište dobro i dobra cena i mi ćemo da to imamo svinje. A ne da to imamo mi svinje, kad utojimo svinje, nemaš kome da prodaš. Imam skuplje ti prase nego debela svinja za 100 kila. O čemu pričamo? Kao što smo već naveli, ovaj banatski paor je život posvetio poljoprivredi i na svojoj zemlji planira i da ostane. Mi ne sumnjamo da će Đorđe uz pomoć svojih sinova još godinama uspešno savladavati prepreke i postizati uspehe u svim aspektima proizvodnje. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posjetite www.poljoprivrednaemisija.com.